Ćao svima i dobrodošli u još jedan klip na ovom kanalu. Kao što vidite, igramo GTA 5. E sad, ja prvi put igram GTA 5 i upravo sam izašao iz ove ovdje kuće male, gde sam se presvukao i sad bi trebalo da idemo negdje da obavimo neku misiju, zato što mi je sad zvonio telefon, ja sam se javio i on mi je valjda rekao da negdje treba da dođem, mada nisam siguran, tako da ajde sad ćemo da imamo. Ajde prvo da vidimo, pošto iskreno, evo ni ja ne znam šta se dešava, znači igrici, ovo su moji ono bukvalno, ajde da kažemo prvi utisci igrici. Čekaj, znam da mogu ovo da uradim. Ajde, evo, imamo ovaj kao first person. A, ovi nas nešto diraju. Dobro, opušten. Opa, promašio sam. Eto ti ga. E, ti ćeš samo se kačiš. Ajde. Ako zgazimo na dupe mu zgazimo. Čekaj. Mrtav. Već umro. Ajde još jedan. Tako. Treba negdje da dođem. Ništa, ajde idemo da vozimo malo. O, vidi neka teta. Uuu, promašio sam je, čekaj, nije mi ovo bio plan. Plan mi je bio da je pogodim, a ne da je promašio. Polako. Gle, budala se bacila. Još mi pomaže da je zgazim. Ne! Odi, tako. Čekaj, moram da je zgazim skroz. Ima policija da me juri. On sad živa, nije. Ona je još živa! Pa neće šta, pa ne može tako. Opa, e sad valjda nije živo. Da živo? Nije. Dobro je. E, sad kad smo nju sredili, možemo konačno da krenemo, ne znam nija gde. Ajde idemo do onog gun shopa. Čekaj, idemo polako, idemo polako, treba stignem do gun shopa da vidimo šta tamo ima da se kupi. Vratno oružje, pošto je gun... Dobro, mora sam malo ga čutim. Pošto je gun shop, vjerojatno ima oružje, tako da idemo da nabavimo neki pištolj, ili tako, pošto mi je pištolj nacrtan ovdje. To ovdje? Ali ovdje valjda? Čekaj vidimo. Sad ćemo imamo, je li ovo ona ista teta? Jeste. Nistu foru, samo što je malo drugačije obučena. O, otišla je naočare. Izvini, nisam znao da je. Koliko sam dobio? Već sam dobio pare. Jurujem policija. Ajde idemo ovdje. Mora da kupim. A ja mora prvo da... Da, mora prvo da se izgubim policije. Ajde, trči! Šta radiš? Čekaj, moramo sad da bežimo od policije. Pa tek onda da dođemo vam. Nije zatvorio vrat. O, slučajno sam te pregazio, izvini, stvarno. Nije mi bila namera. Ne, ja! E, a tamo sam teo stisnem. Pošto je zanimljivo što sam vidio da imamo ovu opciju. Imamo ovo kao da usporim, ili kao mogu da skrenem, da uradim šta hoću. Ali dobro, ali nezgodno je nekako skretanje, nekako je previše realno, čim se zaletite i malo se onako zanesete ovako sa strane, levo, desno, auto skroz izgubi kontrolu, a? Dobro, evo ga, vidite što vam pričam, znači možemo da izbegavamo, kao kad uključimo tu kao ability, tu moć. Ajde, idemo negdje dalje, ne, evo još jedna policija. Obe smo baš dobro odvalili. Ajde, da moram da se izgubim iz traga. To dve zvezdice mi ure. Moram podhitno da mi se izgubim iz traga da bi mogli da dođemo da kupimo neko oružje. Ne, sad će me ubiju. Ne, beži, vate auto neki. Ne. Čekaj, hoćemo kamion. Ajde vidimo. Nećemo izgledati kamion. Ne, nisam valjda mrtv. Nisam vam, sad ću bude. Ne. Evo ga, pegla. Gledaj ovaj smart ko pegla. Dobro nam je olamio kičmu svojom haubom, dobro, ne ves. Evo nas, izlazimo iz bolnice kao da se ništa nije desilo. Sve je okej, znači ja uopšte nisam u stvari umro, sam samo malo povredio, oni su me sredili u bolnici i to je to. E, sad kad nas više ne vjeruje policija, kad smo ih se rešili, jel tako, na vrlo pametan način, idemo da vidimo šta treba da uradimo s onim oružjem. Čekaj, stani. Čime da ga, nemam ničim da ga, ne treba mi ovo. Čekaj, gasi. Treba nam prvo neki auto, ajde ovaj, jest da je ružan, ali, u stvari nije ružan toliko, nije, može proći, hvala. Izvini, molim te, moraš napolje, tako, ne mi da se opireš, idemo. Aha, okej, ajde, idemo da vidimo sad gdje je taj pištolj, da li imam ja, aha, dobro, ovo nam ne treba. Gdje je bio onaj pištolj na mapi, ne znam šta treba da radim. Ajde, idemo ipak na ovaj film, ajde, imamo, da li me opet policija juri? Ne! E, nećeš. Ju, što je dobro ovo kao što crveno ide ovako od ovih kao svetala nazad. Kako je dobro! Kad tako kao usporim snima. Juuu, ovo mi se sviđa. Ajde idemo, bežimo policiji. Sad moram negde baš daleko da im pobegnem. Ali da me ne ubiju kao prošli put, znači prošli put je bilo
manje efikasno bežanje od policije, tako da sad ću da probam da im stvarno pobegnem, a da me ne uapse. Čekaj, za malo, odlično. A, ste videli ovaj driving... Ne! Ovaj driving skill. Okej, dobro, prošli smo. Prošli smo opasnost. Opet i ovde, da usporimo. Odlično, imamo još... Evo, polako, ja mislim da mi se gubimo iz vida. Gde ću? Ne! Jao, izvini, našao mi se na putu šta da radi, morao sam da je ubijem. Nije to do mene, tako da... Sam je kriv, šta radi to na putu? Evo ga, mi smo slobodni od policije i sad konačno možemo da odemo da odradimo ono što treba da odradimo, a to je ne znam šta. Obeležio sam sad na mapi ovo da stignemo... Ne, kuda ja to idem? Što ovuda? E, ovako. Da stignemo tamo gde smo krenuli na početku, a to je da kupimo neko oružje. I sad ću opet iskoristiti moj driving skills, tako da ćemo da vozimo jako brzo. Munjevitom brzinom ćemo stignemo tamo, nadam se bez nekog sudara ili bez ubijanja nekog prolaznika. Dobro, okej. Čekaj, kuda? Ajde, skratimo ovde. Aha, dobro. Okej. Ovu raskrsnicu smo prošli, vidjet ćemo kako će dalje da bude. Da li da negde mogu da skratim, pošto sam nekako na mapi obeležio, da li mogu ovde doći? Mogu, ali mora okolo kad idem. Dobro. Znači, mnogo mi se sviđa ova vožnja automobila, znači, stvarno je dobro odrađena, znači ono, ovo su me stvarno oduševili. Ajde, ulazimo ovde u ulicu, pogotovo s ovim, znači, inače, da nema ovog usporavanja, ja mislim da ne bi mogao da vozim kako treba. Mislim, ono, može se vozi polako, ali kad se zaleti, ono, ne može se upravlja lepo. I mogu ovako do sutra, polako. Evo, mislim da smo mi tu negde i... Okej, znači ovo nije bilo uopšte potrebno da iskačemo ovako iz kola, ali dobro. Ajde, bar smo preživjeli. Idemo sad da kupimo neko oružje, ako uopšte imam pare. Što? Ja rekao neko mene puca. E sad, da li ja mogu... Šta će mi armor? Ne treba mi armor. Šta će mi armor? Meni treba neko oružje. To browse weapons. Dobro, ajde imamo. Imamo, koliko mi imamo para? Ne mogu da imam. 320 nešto koliko. Dobro, pištolj je 350, pa kako ja da... Kako ja da skupim pare za to, a? Ali bilo bi fora da mogu da ga ubijem. I onda mu uzmem pištolj, ali tako? Ajde mi da probamo to, ali tako? Šta nas košta? Neće ga udari! Ajde! Neće. Neće da ga udari, mada ovde ima... Eto, što ja ne mogu sad, na primjer, kao samo da uzmem sa zida neko oružje i istračim? Ali dobro, ajde, ne veze. Ovaj pištolj mi se sviđa. Ovaj bi mi tamo bi mi legao u džep, a? U ruku. U čarapu da ga stavim, evo. Baš je dobar, taman veličinu. Pozajmit ćemo ovaj auto, iako je zaključan, ili nije. Dobro, ne veze. Profesionalno smo ga pozajmili, okej. Zatvori vrata, tako. Ajde, idemo mi do našeg Simeona. Neću da ubijam ove prolaznike opet. Da nas ne javi policija. Znači, idemo polako, sve legalno, znači sve po propisima. Idemo lepo do Simeona da vidimo, da odradimo neku misiju. Tačnije, vjerojatno prvu misiju koju smo i dobili, ali nikako da odem tamo da ju uradim. Ajmo sad usporen snimak. Ne, treba nam još. Treba nam ovde. Ima jedno profesionalno skretanje. I sad već možemo. Ajde, idemo znači kod Simeona. Nadam se da će mi da neku misiju da mogu da dobijem neke pare. Koči, ajde. Da mogu da dobijem neke pare i da odem da kupim pištolj, pošto mi jako malo fali za pištolj. A ne znam nikako sam dobio one pare prve, tako da... Gdje sam trebao skrenem? Nisam. Ovde, odlično. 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 Okej. Idemo ovamo. Ajde! Ja ne mogu da veram. Znači, još usporen snimak i on mi izleti tako. I onda ja ne vozim po propisima, a poštao sam sve. I brzinu, i saobraćajne znakove, sve. I evo, ja sam opet u bolnici. Chinga, uzeli smo ti auto, Chinga. Idemo dalje. Čak, idemo nazad u stvari, ne dalje. Ali ne samo što ćemo da mu uzmemo auto, nego ćemo i da ga zgazimo. Eto, samo kaže čovjek, nije gledao put.
Dobro, ajde sad idemo dalje, nadam se da neće me jure policija, nije niko video ništa, sve legalno, idemo dalje. Ne, opušteno, znači ja sam opušteno pregazio prolaznika, ali nikom ništa, sve super, niko nije video, niko nije prijavio, odlično. Znači idemo gdje smo stali, ovo je bilo to kopno mjesto gdje sam malo pre poginuo, ja mislim, bila jeste. Tako da, ajde idemo mi lepo u ovaj, ne znam, gun shop je tu, a mi idemo kod Simeona naša. Čekaj, ne znam i gdje. Ne treba mi usporeno vreme, nego ćemo mi... Zašto je ovo potrebno? Znači mene zaboli, zašto mora tako da iskoči iz kola da se izdrlja? Evo je kobasica koja se vijori. Ajde idemo mi kod našeg Simeona. Jedno 16 put sam rekao našeg Simeona. Znači on je vjerojatno ovdje negdje se krive. Evo imamo strelicu, znači pokazujem, idemo vam. Evo smo, ovdje to je vjerojatno to mjesto, vidimo šta će čovjek da nam kaže. Ajde trči, neće trči sad. Evo ga, what's up Simi. Tu smo napucani, to mi sviđa, sviđa mi se. Ima istu majicu ko ja, znate ono majicu iz mojih eksperimenta, ono belo. Evo ga, what's up Simi. It wasn't easy picking a winner. Radnih mjeseca, zašto? Zašto sam gazio prolaznike. Look man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changed. Okay, prekrećemo mi njega. Doviđenja. Gotovo, Vespucci Beach. Vespucci Beach. Tu nam je verovatno... Šta radi bro, ovi zeleni? Baš, idemo do Vespucci Beacha, jel mogu ja da uzem auto? Ovaj crveni je strava. Ovaj crveni je strava. Ako mogu da guzim. Idemo do Vespucci Beacha. Aha, dobro. Ajde, idemo sad. Znači opet koristimo naše... Moj skill vožnje. Ajde, čuti što ovo je više priča. Idemo na taj beach. Idemo, znači na beach. Beach. Prolazimo pored radnje sa pištoljima i ja i dalje nemam... Ja i dalje nemam pare da kupim pištolj, ali da, polako. Evo, ulećemo ovdje, ajmo polako. Ne, spori, tako. Odlično, ste vidjeli ovo, znači ovo je bilo, ovo je perfektno uletanje. Evo, što da kažem? Opa, a? Koji manevri? Idemo, znači sad moramo da zaletimo lepo auto kako treba. E, nećeš sad da me zaznaš. Da, idemo ovaj, okej. Ajmo, brže, ne, šta? Pa i nema što brzo ovaj autić. Ajde, idemo ovdje. Između, i gdje sad treba skrenem? Jao, ja sam već trebao skrenem. Jao, ajmo sad jedan okret. Jesam se ja zaustavio skroz, jas? Bože. Dobro, ovo je bilo čudno. Ajde idem, beži sa puta, neću da vam gazim prolaznike opet. Ovaj auto što je prošlo svi mi se sviđa više. Ajde, znači idemo vamo. Ovamo. Evo, ovdje mi čak i ne treba usporavanje vremena. Motor. Motor. Ne znam da smijem, ne smijem da izađem iz kola, ja mislim da mi je ovako žutro, ne smijem da izađem iz kola. Ja, znači jedna epizoda mora da bude, neću cijelu epizodu da vozim motor, znači ili samo motor da vozim, tražim motor i da vozim motor. Šta tu pisim? Ajde vidimo šta se tu radi, follow Lamar. Znači mora da izvijemo da followujemo Lamara. A, crnci, evo ga, bežimo preko ograde, ajde. Čudo, niko nas ne juri, ali moramo preskačemo, tako. Aha. Mislim, ja treba ga zgazim, jesam. Dobro je. Sve je cool, sve je okej. Znači... Ovi nas gledaju nešto čudno. Vidite isto što i ja. Nešto plavo, ovdje čošku, levo. Evo ga. Jel ja mogu to da uzmem, a? Ne, jao ne, neće valja mi propada. Ne mogu da verujem, koji put mene već propada misija? Zašto ne mogu ništa da radim osim misije? Ajmo, idemo preko ograde, brže malo, ubrzaj. Sad već znam na pamet. Ovog tresnem u glavu, eto ti šamarčina jedna. Prolazimo dalje. Ali dobio šamarčinu. Idemo dalje, da ovdje smo cool, znači ovdje ne gledamo samo njih.
Idemo dalje. Dobri, gde sad mi idem? Ja ne sam da uzem ovaj auto. Pogledajte kako je lijep. Ja ne sam da uzem taj auto. Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Dobro. Do Vagos look routine? Hoće li se nešto desiti? Aj. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. Pucci. Hey, hold up. Okay. You got to be in one of these motherfuckers. Šta sad? Search the garages. Ajmo, moramo da pretražujemo garaž. Nisam ni čuo šta tražim. Ajde, dobro. Vidio sam neke likove tamo sa strane, možda će ja bih da vas lemaju, evo ih. Hola, amigo, evo ih. Hola, S.A. So you're trying to creep up in here, man. Yeah, you saw this, motherfucker? Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Eto meni pištolj. Uzmi pištolj. Dobre. Uuuu, e, ovo je prič, ovo je dobra stvar. Brš! Umri! Još neko? Još neko hoće isto, a? Op, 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 op! Nema headshota, a? Ajde, mora jedan headshot da padne ovdje. Opa, headshot! Ajde, još ovaj ostav. Op, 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 op! Mrtav, mrtav, nema! Ovo je bilo profesionalno ubijanje. Oni ne znaju da sam ja asesin u stvari sa pištoljem. Gledaj, ovaj čovjek leži i puca se. Hop, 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 ode. Tako. Kome to dobio? Ovo je tamo. Opa, evo ga, evo ga i ovo je gore, a? Opa, ovo je bio čist headshot, znači jedan metak u glavu i gotovo. Još negde, a? Sviđa mi se ovo pucanje, ovo rokanje. Ček da uzemo zakon. Ovog ovde. Koliko je metak ovde, neograničeno mi se? Šutim na gas trail, aha. Valjda ovdje negdje, a? A gdje je gas treli? Ne, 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 beži, beži, beži! Tamo su me upucali, aaa, ne, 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 ne! Ne, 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 ne! Ajmo, idemo opet, idemo da ih urokamo. Ovo, evo, prš, mrtav. Idemo dalje. Koga još? Ovog? Još i ovog, a? Evo ga ovaj gore. Ajde, uzmemo cover. Okej. Reload, pucaj, ajmo, hop, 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 sad će oni mene opet ubiju. Puc, puc, dobre. Ne, ovo je moj, bre, bukala. Dobre, ajmo, gdje idemo sad? Mrš, umri. Opa, ovo je opet dobio headshot, ovo je ne može prođu blizu headshot. Ajmo i ovo gore, ja. Opa, headshot. Opa, headshot! Šta? Kako me... Ajde, samo probaj sad da me ubiješ. Samo probaj da me ubiješ. I gdje je sad? Ja treba ga pucam ovdje nekde. Gdje? Ne znam i gdje treba ga pucam. Evo, sad će ispodjeti. Ej, dobro već. Tako, tako su to radi. Sad eksplodiraju još jedno. O, motor, motor! Morao sam da ga skinem, znači ovo je bilo. Get a bike. To, to vozimo motor. Ali kakav je ovo motor, šta je ovo? Vidite ovo, šta je ovo? Šta vozim toster ovaj, bože mi sad čuje. Ja rekao sad neku motorčinu kad dobio ovaj... Ovo je toster, šta je ovo? Jaaa, ajde idemo da ga operemo. Idemo na car wash. Idemo na car wash i da... Šta je ovo? Što mi piše da stoji u ruci? Dobro, ne znam nikoliko već snima, morat ćemo gledati ovo još malo da privodimo kraju. Znači, ja ne znam šta se desilo, meni su jedno 15 puta tamo ubili. Znači, bukvalno nisam znao ništa treba da radim. Ali dobro, ne vezam, bitno je da se zezamo i bitno je da mi snimamo. Ovo ima bolji motor, zašto ja ne vozim taj motor, nego vozim ovu kršinu, ovu drešinu. Ali dobro, ajde, ne vezam. Mislim, dobro, neko možda i vole ovaj motor, ali ja ne volim, više volim one brzinke, lepše su mi nekako. Ajde, idemo da operemo ovaj motor i polako da privodimo ovo kraju. Ajde, idemo. I još nemam, ja mislim, pare za pištolj. Ovo je bilo blizu. Ja sam zapričao, još ni ne vidim ovog ovdje. Još da se slupam, mislim da je ovdje lakše sad da poginem kad vozim motor, nekako mi je bilo realnije da je lakše da se izgine dok se vozim.
motor... Aha, ovde, evo ga. Evo ga. Evo ga, ne. Perfektno. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. A on se teleportovao ovde, znači ja sam odande... Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Zadrži, tell Simeon we couldn't recover. Samo ti vozi toster, taj. Fucking tell him, you fucking moron! To je to, mission passed. Či da sam dobio neke pare, nisam naravno, ne znam ni kako proveram pare. Uglavnom, to bi bilo to, drugari, čekaj, da mogu ja, evo ovako, malo da odeljem. To bi bilo to, drugari, hvala vam stvarno ako ste podeljeli ovaj klip do kraja, nadam se da vam se svidelo, igrica je stvarno super, znači ja prvi put igram, igrica je stvarno super, oduševio sam se, snimat ću još ako vi budete želeli, a naravno ja ću znati, to jest kako ću ja znati da vi želite još, tako što ćete napisati u komentaru dole da želite još, ili ćete lajkovati, tako da ono sve jedno na vama je, a mi se već vidimo u nekoj od sledećih epizoda. Ćao!